veoma važno da ljudi razumeju da je vrlo teško objasniti ljudima u Srbiji, i tu smo potpuno saglasni sa NATO-om, da je NATO, mandat NATO-a zasnovan na rezoluciji 1244. Zato mi pozdravljamo prisustvo vojnika NATO-a, prisustvo vojnika KFOR-a, želimo još veće prisustvo vojnika KFOR-a i NATO-a, nikakav problem sa tim, nemamo da stvari napravimo vrlo jasnim, ali imamo problem sa političkim tumačenjem koje dolazi iz mnogih zemalja sa zapada, to je rezolucija 1244, nam se sviđa kada govori o mandatu NATO-a, ali nam se ne sviđa kada govori o teritorijalnom integritetu Republike Srbije. Ali šta da radite, mi Srbi i građani Srbije moramo da se naviknemo na te dvostruke standarde i sa tim živimo i znamo da ćemo uvek mi biti krivi dok se ne upodobimo nepostojećim standardima za koje nam govore da su standardi i principi. Govorimo o političkom zapadu. U svakom slučaju hoću gospodin Stoltenbergu se zahvalim jer je on čovjek koji ni kriv ni dužan mora da sluša i sav moj politički jed, a mora da sluša i drugu stranu i mora da sluša sve nas, a da pri tome oni stvarno ni za šta nisu krivi, oni su se ponašali profesionalno, ponašali se odgovorno uvek i čini mi se generale moj Siloviću da smo uvek imali korektnu saradnju. Tako da to je ono što je za nas važno. Što se Srbije tiče, Srbija će čuvati mir, Srbija će čuvati stabilnost, Srbija radi u procesu dijaloga sve što može da se dođe do kompromisnog rešenja.